Dobar dan, dragi moji ljudi. Danas snimamo City Car Driving. Ako ne znate šta je City Car Driving, pogledajte na Google, ali kratko rečeno simulacija vožnje. Vozimo se u najboljem autu na svijetu. Ako ne znate koji je ovo, ako ne znate slučajno koji je ovo auto, naćete najbliži most. Da, to je Lada. Volim da igram na najmanjem DPI-u i volim da igram na mišu, jer volim tako da skrećem. Ovako. Znači, vežemo pojas. To je kako se vezuje pojas i koje su kontrole. Ako igrate na miši tastaturi, to vam je ovako. B vam je da se vežete, E vam je da date kontakt i držite E dok auto ne kresne. Kad kresne, pustite E. Onda vam je space za ručnu. Na scroll, promenite kontrole kako vam odgovara. U vama će bude u početku na shift ctrl, ja mislim da se menjaju brzine. Ili na na shift i ctrl. A ja sam zavio da mi bude na scroll up i na scroll down. Ovdje Lada. Salama. Znači, šta isto možete, znači, ova igrica je dosta realna. Nije kao BMG Drive realna, ali je dosta realna što se tiče simulacije vožnje. Znači, možda vam se propuši guma, crkne motor odjedanput, možda vam overheatuje auto, pa kad je velika temperatura, crkne motor. Može da vam si kočnice, da vam pukne neko crevo, pa da vam iscuri brake fluid, pa da ne možete da kočite, ne možete da skrećete, itd. Ali danas ćemo vjerojatno samo da se vozimo i nadajmo se da se neće ništa od ovoga desiti. Znači, ubacujemo prvu i gledamo da li ima nekoga levo ili desno. Ima pešak, ali njemu ćemo da samo da ne može pređe put. Ima kombi, ali mi ćemo brzo da se uključimo, tako da kombi neće se žaliti. Neće nam se ljutiti. Igrica se malo slabije čuje, ali probat ćemo malo da popravimo kad stanemo na neki parking. Semafor ne radi. Uvijek volim malo da dam jači gas, ali da je stvar vašeg ukusa. Sad ćemo stanemo ovdje na plumpu da vidimo ovaj zvuk, malo da vam pojačam. Mislim, čujete vi neki od zvukova, ali ne sve. Snimat ćemo još ovakvih simulacija. Kaže da nam ne treba punjenje i svakako ne možemo da ga punimo. Inače, G je sva 4 žmigavca. Snimat ćemo Eurotrack. To bi ja jako voleo. I snimat ćemo. I morat ćemo da snimamo, naravno, znači, što da vam kažem. Ne znam kako je u sound traffic signal on, ali ok. Sad bi trebalo da se čuje malo. Da, sad se malo čuje jače već. Znači sad već čujete kako divljam. I ima dosta relativno mali izbor kola na početku, ali mogu se skidaju modovi. Ako imate krekovano, skinete sa nekog sajta za modove. Ako imate kao ja kupljeno, onda sa workshopa s tim ovog skidate. Samo se subscribe-ujete na workshop i idete. Inače, ne znam šta je ovaj čovjek uradio, ja sam dao jače gas. Inače, ovo mi je pola gasa, kao što vidite tamo dole lijevo, vidite one žute linijice, to vam kaže koliko ste jako šta dali. Kad date pun gas na mišu ili na tastaturi, velika je verovatnoća, to jest nije velika, nego verovatnoća, to jest nije ni bože, neće ići pun gas. Znači, vidite, dođe do pola. Ako hoćete pun gas, držite shift i gas. I onda divljate. Ali dobro, to vam je isto neki tips and tricks. A ako hoćete ovako neki normalni čilić, onda samo levi klik, neće biti potrebe za ni za što drugo.
Malo ćemo i da pretičemo, ićemo kroz centar grada. Ćemo malo i po propisima, malo i nećemo. Znači kako nam bude leglo i šta da radimo i biti. Vidjet ćemo što će da bude. Ako treba se pretiče nešto, ćemo da preteknemo i tako. Znači kako ste, napišite u komentarima kako ste, preporučite nas na nekim vašim drugarima. I tako, znači svi smo ovdje kao braća, sestre, mjau mjau. Čekam da se ovaj idiot pomeri. Ajde, pomeri. Ja ne znam kružne tokove kako se radi. Mislim, objašnjavali su mi kako, ali ne znam, nemam sam i dalje, pošto nemam položeno još, tako da ne znam, a naučit ću u autoškoli. Ćemo da propustimo pešaka i pun gas. Jau. Znači, puna gašćina. O da, inače ne trebalo da radimo, jer ugrožavamo saobraćaj. Ali nema veze. Da, dobro. Ići ćemo ovdje lijevo. Bacit ćemo drugu. Nema nikog pešaka, boli nas dupe onda. Malo jači gas. Da ova lada malo radi, to bolje. Spotrkamo, ne možemo, ispred nas ugrožava u toj radnji. Tako da možemo ovdje, sad ćemo malo da divljenčimo. Dobar dan, bili smo na maloj pauzici i nastavljamo sa videom. Znači gasimo sva 4 žmigavca, izvinjavam se, dajemo levi žmigavac i uključujemo se u traku malo snažnije. Čuli ste kako je prošlo FO auto. Morali smo na pauzu, imali smo malih problema. Tako da nastavljamo, vidite što radimo. Ok, malo napadno je čovjek skrinuo. Što se prebacimo u lijevu traku i da ubacimo u treću. Evo ga naš drugar u ladi. Neki starac. Ajde. Ide neka baka, ajde da je pustimo. I žena, aj pođi sam. Oj. Malo brže. Ići ćemo pravo. Znači sve blago, ne jurcam. Ovdje mi se može 80, tako ćemo da idemo 80. Opa! Brum! Pošto ova magistrala, mislim da može 80 da se ide ovdje. Skrenut ću levo, jer mi se vozi po gradu. Nešto mi se ne vozi magistrala. Napravit ćemo polukružno. Ako mogu da se vratit ću se. Da mogu da se vratim. Ne znam. Vidjet ćemo. Da, vidiš što radimo. Samo da prošla film, a? Joj, nisam se uverio pre nego što sam dao levi žmigavac. Sram me bio. Sramota me. Mislim da ovo nije dozvoljeno što sam uradio, ali šta da radim? Ej, uključit ćemo svetla. Svetla ćemo da uključimo. Eto, preteknemo autobus. Stvarno, znači, obožavam ovu igru. Nisam je dugo igrao, pa eto sad malo da je preigramo i da je tamo snimim. I
to je to. Tako da, idemo još malo da se vozikamo. Da nije pešački i boli me dupe jer neću da stanem jer nije pešački. Znači, da je pešački bio stao bi mu, ali neću stanem što nije pešački. Nek jede gul. I znači, trese mi se mlađe malo da gasiramo. Ide gas. Neće stati. Staće. Jebi ga. Idemo levo. Čekamo da... Ajde, druže, brata. Brita. Gasiram previše, ali nećemo, ajde, neki sudar bi. 2 golfa se sudarile, bože. Vjerovatno se sad imaju dupli check engine. Ulazimo ovde i ono ću da ga gasim, pa da te kako me prošla i full. Znači ide gas. Wow! Napravit ćemo još jedan krug. Tamo je cilj, a ću napraviti još jedan krug jer mi se vozi kola. Jebi ga, mi smo propustili šaka onog, ali ova ćemo. Ne znam da ima još nema. Znači gas. Znači volim da gasiram ladu i volim da je gasiram. Znači, zato što ima tako lep zvuk i lepa je i baš je liči, iako nema ABS, nema ništa, obožavam s njim. Brz, brz. Brz, bre, idem ja. Iako možda nisam imao prednost, ali ja idem, boje mene dupe, he. Radit ćemo misije. Što, ako mi ne vjerujete da nema misije, GTF ima misije, he. I meni neko ne verujete. Vi ne verujete, meni je strašno. Ide gas. Joj, nismo bakuti stali. Sram me bilo. Ja ne sam idem pravo, pa da. Roza lada, bože. Trese mi se lada, kad je tako... Ili isprekidano i nije. Jeste. Idemo desno. Idemo da se mangupiramo. Znači, to mi je bio cilj. Valjda mi isprekidane linije. Čujete što može Lada da radi? Mislim, stvarno... predobar auto za preticanje. Božavam da vozim ovaj auto. Ću BMW da pretikam, znači... Ej, udario sam ga, jebi ga. Ajde gas, Lado, BMW, malo da stignemo Berrytown. Nismo uspjeli. Opa. Opa, driftung. Geščina. Znači gaščina u Ladi, Brita. Ispod mi je bio iz brzine. Znači gaščina, Brita.
Vraćamo se nazad. Woohoo! Šest ograničenja, ok. Smrtog ugla, ujau. Ha, recimo put. Ovdje 40 ograničenje. Nećemo našiti imamo amortizirane aladi jer je skupa papraka. Uhu. Gasa, opa. Gasa, opa. Gasa. Joj, bandejo. Stigli smo na odredište. To će biti sve za ovu epizodu. Nastavit ćemo sa divljanjem u City Car Driving u sljedećim epizodama. Doviđenja!